Pa ovo je da ide brže malo. Škiži mrš. Kakav ranac, RS, Beljina. Šta bu? Ne. Šta radiš? Ajo, ja moram da ću. Pa jeb ga, ja ne mogu. Mi imamo prvenstvo prolaza. Pa vidimo da dadi ljube. Šta? Ćao. Nije volio da sniješ. Ne, ja ću ti jaš onog bisera, onog sranja onog od konja. Za ramena me drži. Dobar dan! Koliki nos, toliki ponos. Koliko imaš kila? 85 sad? Ne, imam 72.